Dobar dan i veliki pozdrav svim gledaocima i slušaocima Balkanske oštrice. Naš današnji gost je gospodin Srđan Škoro, novinar. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našao. Počet ćemo prvo sa geopolitičkom situacijom, pa ćemo polako preći na naš region i naš život takav kakav je. Kako komentarišete energetsku krizu i šta će nam doneti zapravo cijela ova udrma u Evropi i Ukrajini? Pa ovo što rade ovi koji o tome odlučuju, njima će doneti velike zarade, a nama da doneti još mnogo veću brigu i opšte smrzavanje kako u Evropi, tako i ovde. Naravno, mi ćemo platiti uvek oni najmanji, plate najveću cenu, jer ako išta znamo, a to se ovde često prećutkuje, mi kad su regularni uslovi, mi zimi uvozimo struju. E sad zamislite, u neregularnim uslovima od koga ćemo uvesti kad struje nema. Tako da svakako da Berlin neće dozvoliti da nema struje, a da Beograd ima. I to je toliko logično da ove priče što više pominju da neće biti isključenja, znajte da će i biti. Ali, kako da vam kažem, ja sam svoje studije i najveći deo mladosti proveo bez struje, isključenjem 80-ih godina. Tad se to zvala stabilizacija i ljudi su to zaboravili. Ja kažem, tada kad ste mladi, onda je to još delovalo i zabavno, idete tamo gde ima struje, pa učimo, pa ovo, pa ono, pa žurke, držnere, ali ovi stariji tada ljudi, kao što sam ja došao sa te godine, su bili naravno zabrinuti i nisu znali kud udaraju i šta će pre da radi, na koji način će, da ne govorimo o crkavanju frižidera, svih uređaja, sve moguće tehnike i tako dalje. Ako se sećate, mi smo imali one posebne adaptere za kompjutere koje niko u svetu nije znao čemu služe, u stvari su služili samo za kad nestane struje da jedno vreme drži kompjuter u naponu da on ne bi crklo sve. Tako da u tom smislu se vraćamo, mi se stalno vraćamo u to, u te stabilizacije, krize, inflacije, nemaštinu, poskupljenje proizvoda koje kasnije vodi u nestašice, pa bonove, pa tako i to je valjda sudbina ovih prostora, a sve je to razlog zašto smo kao narod dozvolili da nemamo državu, da ne znamo njene granice, nismo umeli da je uredimo na pravi način, da stvorimo neke institucije koje će funkcionisati nezavisno od toga ko je na vlasti. I tu su odgovorni svi, s tim što ja najviše kritikujem i najviše zameram toj takozvanoj ili samozvanoj eliti srpskoj koja je potpuno obolela od nedostatka karaktera još od vremena komunizma, možda i ranije pa do današnjih dana. I te sitne i krupne prodaje njihove su spuštene sada samo na najniži deo i korupcija je nešto što je sastavni deo našeg života. A ta nedostatak kičme je dokaz da mi kao nacija bolujemo od osteoporoze, a da toga nismo svesni, da jednostavno nismo sposobni da ustanemo, da se usprotivimo i da se pobunimo na sve ove užase kojima smo izloženi decenijama. A posebno sad u ovih poslednjih 10 godina. Koliko je po vama ta kriza planirana? Energetska kriza koja će uslediti u Evropi, da li možda to neki plan viših sila? Ili jednostavno... Pa ja mislim da je predigra za ovo sve bila korona i ta zatvaranja, znači vojna kontrole. Tako da ću vam kažem, to je opšta konfuzija. Kod ljudi je stvorena konfuzija, zabrinutost. Znači, vi kad ste u zatvorenom prostoru, stari, sećate se ovdje, izlazili su samo noću u snabdevanje, ovi ovamo. Znači, to je jedan pritisak, vojska na ulicama i tako dalje, po Evropi svuda. I to je po meni bila predigra i vežba za ovo što će uslediti. Naravno da je sve, da je to realno, da nisu umešani ovi akteri koji su umešani, to bi bio lokalni rat i lokalni sukob. Pošto je umešana Amerika i pošto su umešani ceo zapad i NATO pakt, onda je samim tim to poprimilo i te razmere koje, kako da vam kažem, imaju da ima ceo svet problem, ali opet ni ceo svet, niti Rusija, niti Ukrajina hrane toliko ceo svet da sada je nestašica mleka zbog toga što ovi ratuju Kijev i Moskva i tako dalje. Tako da je to sve, koristi se rat koji postoji za razna opravdanja i za razne ujudurme i za razne pljačke, pre svega sopstvenih građana. Znači, ono miniranje Severnog toka u koga su Nemci uložili milijarde da bi imali priže, vam je najbolji primer
kako se nešto radi na štetu svojih građana, to u Evropi. To sad u Evropi koja nama drži banku i predavanje šta bi mi trebalo da uradimo, a s druge strane striktno drži i podržava ovaj režim i pušta ga da radi šta god hoće ovde, odnosno njih ne interesuje ni demokratija, ni institucije, ni sloboda, ništa njih interesuje, samo ono što su njihovi interesi, ispunjenje tih interesa, i to ova vlast radi bez pogovora i stalno im dajući i više nego što oni traže. Tako je slučaj sa Kinezima, stalno im dajemo više nego što oni traže. Kakva je situacija uopšte oko njihovih fabrika i naših radnika koji rade kod njih? Da li imate neke informacije? I... Pa osim ovoga što svakodnevno gledamo i način kako se oni ponašaju, oni su praktično, znači, se uknjižili zvanično, je to Kina u sred Srbije. Znači, ja sam imao prilike da budem u Majdanpeku i da gledam šta radi taj Xi Jinping, i oni su praktično preuzeli to mesto kompletno i tam to mesto čine sve da nestane, a da se stanovništvo odatle iseli. Ne znam kako se to dogodilo, da smo mi odjednom zaboravili da radimo u rudnicima, da pravimo puteve, da gradimo mostove, da radimo, znači izgradili smo pola sveta, ovde postoje neki ljudi koji su nešto radili i još uvijek znaju da radi, a sada to sve ništa ne može bez Kineza. I sad su Kinezi ti koji sve rade i sve preuzimaju, a cena za to je naravno ogromno i stravično zagađenje, a opet se ljudi nedovoljno bune i protiv toga. Tako da ja mislim da će to da se nastavi, da se to da se produži, da će pod pričom krize i ovoga što nam se događa, tako i ovaj Rio Tinto da nam objasne da je to jedina šansa da se spasemo, da se potrujemo verovatno svi, ali ovaj, s druge strane to će biti objašnjenje da su to jedini način da dođe se do para, da se vrati dugo i da se kriza reši. Tako da ja očekujem sve najgore u tom smislu, a pogotovo što ova vlast i ovakva opozicija ne čini ništa da se bilo šta ozbiljnije promeni. Kako predviđate završetak konflikta u Ukrajini i kada bi to moglo da se desi, da li u narednoj godini, prvom kvartalu, prvoj polovini i drugoj? Pa kriza će sigurno da se produbljuje, to je, znači, moraju da naprave Amerikanci i Rusi dogovor, kako da vam kažem. Znači, Amerikanci su pronašli idealnu formulu jer su pronašli narod koji će da gine i da ratuje za njih protiv Rusa. A oni taj rat vode i oni, njihova industrija, pošto i Amerika se nalazi u ozbiljnoj krizi, štancuje šta sve treba i koliko treba, štampaju dolare, štampaju sve i pune Ukrajinu i gura ih u taj rat protiv Ukrajine. Tako da, kako god okrenete, Amerikanci će da trljaju ruke, jer će Rusija, šta god da bude, izaći naravno slabija iz tog rata, jer ginu njihovi ljudi, gine vojska, gine narod, a kriza i te sankcije će dati ozbiljne rezultate samo kada dođe vreme. Beže određeni ljudi, strukture i zemlje za sad nisu glasni, sklanjaju se, tako da ta kriza će se u tom smislu produbiti. Oni mogu da naprave neku nagodbu i verovatno će, dok se ne napravi ta nagodba, ništa ja od mira ne očekujem. Mislim da je Rusija sad prešla na te dalekometne i energetske, ono nešto što je NATO vežbao na nama svojevremeno, kad je bila ona čuvena priča da vojska Srbije, odnosno vojska Jugoslavije može da izdrži, ali da Srbija više ne može da izdrži, jer je to, bacali su nam energetske nestašice vode, struje, da jednostavno to više nije moglo da se podnese, stalne uzbune i to, nazovi precizno, gađanje sve manje bilo precizno i sve više bilo civilnih žrtva. Tako da u tom smislu mislim da oni ulaze u tu neku fazu i najstrašnije od svega što niko u Evropi ne inicira, osim Turske, ne inicira te razgovore o nekom miru, o nekom da se spoji. Znači da nikome od tih aktera to praktično ne odgovara. Za sad. Vučić nije uspeo da primi Sergeja Lavrova, navodno nisu mu dozvolili prelet. Mislim da ljudima to sve jasno. Ali sad ga je posetio Gruškov. On je zamjenik ministra spoljnih poslova, ministarstva inostranih poslova Rusije. I šta mislite da je bio dogovor između njih dvojice ili tema razgovora? I da li Rusima zapravo jasno šta će Vučić uraditi?
Pa ne Kako znam, to vidite? Ne znam šta je bila tema, ali znam da je sutradan u studiju Pink Dragan J. Vučićić plakao i rekao kako će Vučić podneti ostavku. Tako da taj razgovor očigledno nije bio ni malo prijatan za Vučića i verovatno su ga ovi podsjetili da oni ipak nisu neka banana država, da je Rusija ima svoju moć i svoju snagu i da sve ono što je izobećavao njima i ovima, da to ne može da prođe bez posljedica po njega lično i po razne neke stvari. I čim je ovaj sutradan plakao da će se ovaj povući, pa molbe da se ne povuče i tako dalje, to vam je već signal da postoji jedan ozbiljan pritisak i jedan ozbiljan stav Rusije koji ćemo tek videti u zavisnosti od ishoda, pošto se sve vrti oko tih sankcija i pošto sada postoji pritisak iz opozicije i određenih ljudi koji su na VO sektor i tu se, oni se preliva se sve to što Evropa traži, a niko ne kaže šta će Srbija imati od toga, niko ne spominje da su ovde svi priče o odlasku nemačkih firmi, stranih kompanija evropskih koje mi dajemo od 50 do 200.000 po zaposlenom evra, koji nemaju nigde takve uslove kao ovde. I oni su došli ovde zato što je jeftina radna snaga i zato što su jeftini energenti. I niko ne kaže da mi plaćamo povlašćenu cenu i gasa i nafte iz te iste Rusije. I dovoljno je da iznivelišu samo koliko plaćaju Nemci i ovi će se svi pokupiti i otići, jer njima se neće isplatiti da drže proizvodnju po tim cenama i po tim uslovima. I to niko ne spominje. Niko ne spominje da ta priča otvara automatski priču o Kosovu, koja se onda na taj način zatvara i tako dalje. Tako da niz nekih stvari, ne znam, konkretno nemam ni neke insajderske informacije, ali čim se tu krilo i način kako to nije saopšteno, već se saznalo dva dana i više po tim odjednom iznenadnim Vučice povlači i tako dalje, onda je shvaćeno šta je bilo. Ali za mene je ipak najstrašnije bre neki dan je bio 20. oktobar. I vi imate dan oslobođenja Beograda koji se prećutao. Znači, vi imate prvi put da nije se nosilo sveće na grobove izginulih ruskih vojnika, odnosno sve su to sovjetski vojnici, ali da vi svoj dan oslobođenja prikrivate, ja sam čak napisao jednom tweetu da će na kraju, da ćemo mi doći u situaciju da ćemo pričati kako su nas oslobodili Nemci. I to sve pod pritiscima nekim, ne znam ja kojim. Ako se mi stidimo toga, čak sam vidio objašnjenje da ona škola koja se nalazi da su izveli oslobodioci Beograda, koja je uvijek dobila, nosila ime upravo prema poginulim oslobodioci, zato se zove, sad odjednom kaže to se odnosi na ove što su oslobodili Beograd od Turaka. Mislim, potpuno van pameti. Znači, kako kažem, mi smo ipak živeli u tom vremenu i znamo šta se dešava. I to je tužno, po meni je to nedopustivo i to se vidi koliko smo mi, isto kao i ta Nemačka i koliko smo mi zapravo okupirana zemlja i koliko smo mi kolonijene i banana, nazovi republika koja, gde postoje ljudi koji, eto, samo u želji da se dodvoravaju i opstanu na vlasti, spremni su da se odreknu imena, da promene pol, da radi šta god hoće, šta im se naredi, samo da bi držali te neke poluge vlasti. Da, jasno da smo kolonija, nego se nekad postavlja pitanje da li smo kolonija samo zapada ili smo kolonija istoka i zapada. Imamo sad i te kineske kompanije koje uzimaju iz bora naše zlato. Kako je to država koja dozvoljava stranoj državi da im uzima njihove resurse i da im za to daje neku određenu naknadu? Mislim, to je potpuno bez veze. Pa naravno da je bez veze. Mi smo, osim što smo kolonija, mi smo njihova obostrana i deponija. Znači, oni nas paralelno i truju, tako da sve smo dozvolili, ali to je inače status kolonije gde te niko ne pita i rade bukvalno šta god hoće, jedni i drugi. Istok i zapad. Tako je, tako je. Tako da smo mi došli u tu situaciju da nismo, kažem, samostalni u odlučivanju oko bilo čega. Jer ako vama neko uslovljava za ovo, za ono, da morate da sprovodite ne znam ja šta, to vi više niste ni slobodan narod, ni slobodna država. Tako da su to strašne stvari i mislim da će izazovi tek biti biće još veći i u tom smislu mislim da će ova zima i ova kriza pokazati sve užase te takozvane loše politike ove vlasti i sve užase jedne kolonije i na koju će se tek iživljavati oni kolonijalni upravnici koji su dobili ili smatraju da
da su dobili Srbiju na tacni, da s njom mogu bukvalno da rade šta hoće. Ali kažem, ponovo se vraćamo na narod, ako to narodu većinski odgovara, a on svojim ćutanjem to odobrava, onda nama u tom smislu nema spasa. Znači, po vama, zima će biti onako, najblaže rečeno, kritična i što se tiče energenata i struje i svih socijalnih dešavanja, nestašica, namirnica, poskupljenja, sve nas onako neko sastavlja u tom periodu, tako? No, naravno, naravno, i to je jasno svima i svi koji pričaju će biti suprotno, znajte odmah u startu da lažu. E sad je druga stvar, da li su ljudi spremni, kao ovi u Evropi, što se takođe prećutko, jer se u Evropi ljudi bune, imate strašne demonstracije, samo što to ne dolazi ni do njihovih, a ni do naših medija, tako da mi nemamo tu socijalnu kategoriju, mi smo to prošli, kod nas je ta stvar prelomljena još 90. godina sa Slobodanom Miloševićem i mi se nikad nismo bunili zato što nema hleba, jer uvek bilo nekog dovijenja. A znate da se hleb delio iz kamiona, da je bilo redova, da nije bilo ničega, da niste mogli kupiti čačkalicu samo posluzi, da se benzin točio na litri slaša, a ne sa benzinskih pumpi. I sve smo mi to prošli zahvaljujući jednoj pogrešnoj sumanutoj politici i sad očigledno idemo ponovo u tom smeru i gde ćemo se zaustaviti i ko će to ispraviti i da li su uopšte ljudi svesni gde žive, kako žive, a da bi to moglo da bude drugačije. Možda je primjer, eto vi se bavite tim medijima i trebalo bi neko da to pusti ili da traži da se puste delovi. Na Nacionalnoj geografiji je snimljena Srbija iz vazduha. I to je toliko izazvalo pažnju u Evropi i svetu da nema lepše zemlje. Da niko nije verovao da je to Srbija. Ali niko od ovih televizija da bi to videlo širo građanstvo, retko ko gleda Nacionalnu geografiju, da li ne smeju ili ne mogu, ali šta je to otkupiti, upravo radili stranci, napravili priču da jednostavno naš svet, naše građanstvo vidi šta ima u svom posedu i zašto se tako, i onda bi možda bi se pokrenuli, možda bi više branili to što nam je Bog dao. Pomenuli ste nemire u Evropi, videli ste u Francuskoj šta se dešava i šta mislite, da li se to preliva na naše područje i kako će se vršiti cela ta kriza u Evropskoj uniji? Pa ne znam, znate šta, jedna godina iz istorije znamo da je recimo jedno vreme, tamo polovinu 19. veka, tamo ostaće bile su silne revolucije, upravo iz tih nekih ekonomskih, socijalnih razloga, revolucije po razne evropske, pa su bile i ovdje i mi smo učestvovali u tome. Tako da je to sve moguće, moguće ukoliko do toga dođe, ali šta je problem? Što su sve te zemlje vezane, isto neko, znate, Nemačka je okupirana, Amerika ima negde sigurno 300-400 hiljada, ako ne i više vojnika u Americi. Kogod se pobuni, u Nemačkoj, izvinite, da, kogod se pobuni u Nemačkoj, odmah mu prišuju da je nacista. Znači, oni imaju taj problem, tako da pogledajte rukovodstva koje oni biraju, pogledajte ovu Velikoj Britaniji, oni ne mogu premijera iznajmljuju ono ko renta kar na mesec dana, ne znaju šta da radi. Isto je tako i u Nemačkoj, u Šolcu, nema ličnost. Merkel je bila ličnost, znači neko iz strukture, pa je držao tu, pa je znao da je njihov jedini opstanak i jedino bekstvo od Amerike saradnja i bliska saradnja sa Rusijom. Treće, nema Evrope bez Rusije. U bilo kom smislu. Znači, ko pokušava da pravi taj novi geostrateški, neće uspjeti. To je jednostavno nemoguće. Vi možete privremeno zbog revolucija, ratova, da isključite Rusiju ili da se ona sama izoluje. Ali ona jednostavno mora bude prisutna jer ima najveći broj prirodnih resursa i drugo, kompletna evropska privreda, balkanska privreda, svetska privreda je ono što kažu na baždarena i na taj gas i na tu naftu. Znači, vama treba potrebno decenije da se vi preorijentišete na nešto drugo što je M5 puta skuplje, M10 puta nekvalitetnije. Tako da hoću kažem, znači, sve te stvari, e sad, kako ćemo mi doći do toga, kako će svaki narod bi trebalo da se izbori za svoju slobodu i da kaže neću to da radim, neću da se smrzam ako ne moram i nemam ništa protiv da uvozim gas od Rusije i neću da zbog toga što oni imaju neraščišćene svoje stvari sa Ukrajinom, ja sada da zebe moje stanovništvo ili da nema šta da jede i tako dalje. Tako da u tom smislu
valjda će se nešto pokrenuti, teško da ćemo mi biti nosioci toga, ali ako se pojavi neki talas, možda i nas zakači i zapljusne, pa se i mi nekako pridružimo i onako hoćemo da budemo deo Evrope i evropskih naroda, ali u ovom smislu bi bilo dobro da se pridružimo, a to je ta borba za slobodu. Francuska, kao i uvek, inicijalna kapisla što se tiče tih uličnih nemira, da li će tamo doći do neke veće promjene ili koliko će, mislim, moći mediji da zataškavaju sve to što se dešava? Da li će to eskalirati? Šta mislite? Pa teško, zato što ta elita i taj ceo neki establishment i deo tog naroda, on podržava Makrona i podržavaju to, a ovaj deo koji protestuje, to je ajde takozvani migrantski deo ili deo onih obespravljenih ljudi, radnika koji su bez ikakve perspektive i tako dalje. I oni se najviše bune. Pobuna ima smisla kad se dignu ovi, ali kad se priključe delovi elite društva, onda to ima tu specifičnu težinu i onda to ima taj udarac i tu nadu da se može nešto promeniti. Ovako, dogod je to podvojeno, dogod je kod ovih su pare, moć, sredstva za sve, jako je teško to prelomiti ulicom u sve ove sada tehnike i načine vladanja, ispiranja mozga, medija, prikazivanja, lažiranja, šta se stvarno desilo, šta nije i tako dalje. Ljudi jednostavno, kad vas ubace u taj modus da vi gledate gde je jeftinije mleko, šećer, brašno, gledate kako ćete preživite, koji ćete dinar odavde da prespete s ove gomile na onu gomilu ili tamo gde ga nema, kako da ga dopunite, to je, onda vi nemate mogućnost da se bavite, ne znam ja, nekom pričom tipa da koliko smo slobodni, šta će biti s nama i tako dalje. Alternativa za gas? Pa ja mislim da mi nemamo mnogo mogućnosti, jer Evropa generalno? Pa Evropa, ja ne znam. Pa će Amerikanci plasirati svoj onaj tečni gas i škriljace? Pa da, ali to kako da dođe do nas, pa koliko to košta, pa na koji će način to funkcionisati. Znači, ono, ljudi koji su to razumeli mnogo bolje, ja sam pričao, mi smo recimo naftna industrija i sve ovo prerađe, mi smo na baždareni da prerađujemo tu rusku naftu. Znači, mi možemo da dobijemo samo ovu, recimo, iz arapskih zemalja, gotov proizvod, znači, bez prerade. Rafinisano i tako dalje. Tako da kad to stigne, to je onda cena druga. Ovo kad vi radite je cena druga. Tako da je ovaj, to sve ima svoju cenu. Tako i ti škriljci, doprema, kako će to funkcionisati. Ja mislim da će cela Evropa videti i shvatiti, jer sad će to Amerikanci na tome zarađivati, kao što Rusi zarađuju jako puno na toj ceni gasa koja je poskupila i bit će svakim danom sve skuplje i skuplje, kao i nafte, ali kad ste vi izgradili već tokove naftne gasovode, ono, jako je teško. I sada, pazite, vi imate sve vreme rat, ali sve vreme ide gas. Sve vreme ide rat, mislim, kako vam kažem. Znači, vama se igra regularno fudbalsko prvenstvo u Ukrajini. Sa takvim ratom, s takvim pretnjama, kao padaju rakete, ovo ono, mislim, sve vidimo, strahote, ginu ljudi, sve to tačno. A te kako može da se igra prvenstvo? Kako može da se obavljaju s hiljom stvari? Tako da ću vam kažem, sve to jedna, znači imate medijske laži s jedne strane, medijske laži s druge strane, koje puštaju razne informacije o ovome i onome. Jedno je sigurno, ovo na dobro izaći neće, a oni koji su to zakuvali, kažem, oni kontrolišu i oni će gledati da to što duže produže, jer ovako pune i državne i privatne džepove maksimalno. I tu više nisu u pitanju milioni, sad su u pitanju ozbiljne milijarde. Nova vlada, kako komentarišete i da li postoji mogućnost da Vučić da ostavku pa da opet raspiše izbore i kako vidite cijelu ovu idurnu? Ja mislim da će biti izbora, nezavisno od toga kako ćemo do njih doći. Ova cijela durma, pokazalo se da nama vlada nije potrebna, pokazalo se da nama skupština nije potrebna. I potpuno je nebitno da će biti 25, 30 ministara, 5, 7, 12, to više nikoga ne zanima. Jer ti ljudi se, niti su se pitali, niti se sad pitaju bilo šta i to se vidi. Evo, mi smo godinu i po dana skoro bez vlade. Realno, od časa kad su se ovi prešli u tehnički mandat, da li ostaju do izbora, pred izbora, izbora, evo sad ponovno nema vlade, niko živi, ni ne pita, niti osjeća potrebu, jedan čovjek odlučuje o svemu, tako i u tom. Vi imate na gradskom nivou sada
tu radnju, da je dovoljno vam je primjer da Vesić organizuje demonstracije protiv Šapića, tako da vam je sve to dovoljan pokazatelj šta se dešava u toj truloj vladajućoj Srpskoj naprednoj stranci gdje jedni rade protiv druga. Ali sve to radi se u nekom dogovoru. Ja mislim da će se prvo isprovocirati ti izbori u gradu, a da će oni isprovocirati parlamentarne izbore, jer ja mislim da Vučiću je potrebno vreme da ponovo zavrti celu priču i mislim da se sve tako generiši pravi, pošto većinu opozicije kontroliše, onda on sad kaže, evo vidite, ovi patrioti su se objedinili, to se deklaracija hoće rat, ima 14% zajedno, to možda naraste na 24%, hoćete s ovim ludacima da radite ili sa mnom, onda ovi kažu, mi ćemo s tobom, ti ćeš to da rešiš i tako dalje. Onda nije mu uspeo taj dribling da Dodika sljulja u Republici Srpskoj i tu je isto sad pitanje kako će se dalje stvari odvijati i kako će uloga biti uopšte Republike Srpske u odnosu na sve ovo. Tako da je, hoću da kažem, nije vesna, tako da ja očekujem već naredne godine, u svakom slučaju do juna, ja očekujem i nove parlamentarne izbore i nove gradske izbore, jer mislim da je to jedini način da se pegla ova kriza. Imate i ovu najavu, još blesaviju sumanutu da će Vučić praviti svoju partiju, takozvanu jedinstvenu Srbiju, odnosno moju Srbiju, gde će verovatno ugurati sve svoje i sve ove iz opozicije koje budu pristali, jer to više neće biti SNS i pravit će se ona priča da se to radi. Taj inženjering se izvodi i u dogovoru sa nekim Evropljanima, ali pre svega Amerikancima, i reći će, tamo će vam ostati Belivuk ekipa, Nebojša Stefanović, ovi prokazani SNS-ovci, pa će onda Vučić da vam priča kako, evo vidite, ta prošla vlast je uništila sve ovo, ona, sad ćemo mi novu vlast da formiramo i tako dalje. I to u krizi, kad kažete, moja Srbija, moja sve, ko će biti protiv Srbije, taj ko je protiv moje Srbije, taj je protiv svega i tako dalje. I onda će se to tako medijski peglati i ljudi će biti u čudu i neće znati ko je ko, kao kad su se radikali presvukli i više nisu nosili bedževe i majice sa Šešeljim likom, nego su obukli evropska odela, doveli strane političare i onda počeli da pričaju o evropskim vrednostima i puj pike na važi, ništa se nije dogodilo. I sad se to sprema, njegova struktura je inače gro su raznih demokratskih stranaka, ljudi koji su prošli ceo taj ciklus koji praktično su na vlasti i pre dolaska Vučićevih radikala, presvučenih u SNS, tako da to neće biti teško da profunkcioniše, jer su oni njegove poluge. Evo, sad vi kad pogledate, znači to što je u gradu na vlasti plus Vesić, to je kompletno Đilasova ekipa koja je bila dok je on bio gradonačelnik. Tako da tu nema nikakvih problema da se to zavrti, da se uspostavi nova saradnja, jer Srbija je u opasnosti, a onda kad je Srbija u opasnosti, mi moramo da se okupljamo i onda će Vučić ponuditi tu priču i to okupljanje. Naravno, ima sredstva, kontroliše sve medije i to se može peglati i s ove i s one strane. Tako da, vidjet ćemo, bit će tu zanimljivih stvari. Ja se nadam da će, da nikad u istoriji Srbije, bar ono što pamtim se, nisu toliko na dve strane nalaze vlast i opozicija s jedne strane i s druge strane narod. I ja sve računam da je narod većinski i da će se narod osvestiti i da će pokrenuti nešto što će u jednom trenutku oduvati i ovu postojeću vlast i ovakvu opoziciju. Ko bi po vama mogao iz opozicije da se momentalno inkorporira u tu novu Vučićevu splačinu, tako nazovemo? Po svi. Nema tu neke, samo je pitanje da li će to biti dogovor. I zeleni, da će, i ovi. Svi. Ja mislim da će oni bez pogovora ući tu ponudu, jer će ta ponuda biti praćena i pozicijama, i sredstvima, i parama, i tako dalje. E sad, postoji mogućnost, ja mislim da će to biti, da će neki biti ostavljeni napolju, koji će, a nama će to biti predstavljeni, da oni neće da uđu, pa će onda oni naivne te privlačiti i neko s levice i neko s desnice, i onda će se ljudi lepiti, vidiš da oni nisu pristali da uđu tamo sa ovim držnede, a u stvari će ih Vučić dizati i spuštati prema tome koliko se ljudi bude tu nalepilo na tu, ajde da kažem, onaj lepak za budale ili za muve, zovite kako god hoćete.
Ko stoji za cijelo tog projekta? Zapad, naravno, ili i njihove službe? Pa, stoji, da, pa dobro, Zapad sve vreme podržava Vučića, znači naravno, Zapad naravno. Je njega instalirao ovde, znači da sprovede ono što su njihovi interesi. Hoću da kažem, Zapad mu opet produžava, daje mu veštačko disanje, što se kaže. Pogledajte izvešte Evropske unije, toliko zamerka, znači najveća je zamerka u spoljnoj politici, da li smo uveli sankcije Rusiji ili nisu. Znači, to što su pokradeni izbori, što je lažno sve, što ne funkcionišu institucije, što nemamo vladu, što jedan čovjek odlučuje o svemu, što imate suđenja, pa ste ovo sa Belivukom u svakoj državi sveta, u Zairu, u Kongu, kad bi se to desilo, pa bi tamo padale hapšenja, vlada, ako je ima, pala bi, svi bi bili posle takvih svedočenja i svega. Ovde se ništa ne događa, kao da gledamo reality program. I nikom ništa, svi ljudi kao jedni cokću, jedni komentarišu, a drugima je to postalo normalno. Nažalost. Kako komentarišete izjavu Belivuka i uopšte postupanje medija koje tome ne daju nikakav značaj, onako to jednostavno kao i sve guraju po tepih, dokle će to moći tako da ide i da li se nazire neko svetlo na kraju tunela? Pa ne, pa zato su vam sve ovi YouTube kanali sve gledanije, a vi imate sve manje informacije u medijima, onim klasičnim medijima, jer oni se jednostavno ne bave svojim poslom, oni se bave politikom. I kako im politika diktira, tako oni izveštavaju i rade. Naravno da je žalostno što se niko od toga, niko iz opozicije se na to ne kači na način da recimo evo, imate sad poslanika, mogli su svaki dan pustiti raspravu u raspravi o ministarstvima, pokreneš raspravu o tome da li će Belivuk biti novi ministar i šta je on, i onda čitaš samo šta je on rekao. I svako ko ustane, pročita to. Eto, to imao si priliku na drugom programu, na ovom koji je prenosio da se prave takve stvari, a ne neke druge. I to je, kako vam kažem, 1000 primjer, morao si da se zoveš konferencije za novine, da kažeš mi živimo, jer Belivuk oko ovo svedočenje, čak i da je 10% samo onoga tačno, govori o razmerama kriminala i povezanosti na vrhu ove vlasti sa mafijom. I to je ono što se po kuloarima priča, što mi svi kao znamo i govorimo u ovakvim i sličnim emisijama, e sad imaš i svedočenje na sudu. I svi se prave kao da njega nema. Naravno, Belivuk da bude novi ministar u toj vladi, a... Recimo u policije, to bi bilo idealno. Da. Da zameni, pošto je rekao da s Vulinom nije hteo da sarađuje jer je narkoman i sklon narkoticima, tako da je to idealno za Belivuka i onako ta saradnja i to bi bilo onako baš pravi izbor. Drugo član je SNS-a, blizak saradnik ove vlasti, predsjednika, sastavio se s njim, sastavio se sa svima, zašto da ne? Naravno, za jedno mesto ne moramo da brinemo, Brnaba, koji god izbori da budu, koja god vlast da bude, ona je tu po defaultu, što se kaže. Pa da, pa i ona je deo te priče, znamo kako agenture je do toga došlo, agentura, kako je do toga došlo, kako je ona postavljena tu, prvo je zaštitila od Amerikanaca onu priču gde je bio optužen brat predsjednika Andrej Vučić da reketira firme baš u energetskom sektoru i tako dalje, pa je Kori Udovički, njena sestra, bila umešana u to sve, onda je izašla Ana Brnabić koja je došla iz tog naleda i koja je potvrdila da to navodno nije istina i tog trenutka je ona postala premijer. Prvi put i drugi. Sada pazite državu u kojoj postavljate u ovakvoj krizi, u ovako teškim vremenima, u ovako teškim geopolitičkim okolnostima nekoga koja je Ana Brnabić, koja žena ne zna bukvalno ništa. Znači, koja ne sriče slova, koja ne zna pet prosto proširenih rečenica sastavi, vi je držite u drugom ili ko zna kom više mandatu i ona vam je tu kao, ne znam, mislim, meni je stvarno je to tužno, očigledno je ona idealna jer ona prihvata da bude tačno ono što je nalog da je dobila, to je da bude pajac u Vučićevim rukama i da glumi nekakvog premijera koji ni o čemu bukvalno ne odlučuje i to je s druge strane i sreće, jer zamislite da ona o nečemu zaista odlučuje, mi bi bili u ozbiljnom problemu i u ozbiljnoj opasnosti. Ja se nekad pitam za one ljude koji ne shvataju da su mi kolonija, kako im to nije dovoljno gledalo situacije kada niko ne bira tu ženu, niko je ne pominje, nema svoju stranku, samo
se pojavljuje i dobija funkciju kogod da se izabere, kogod da se kandiduje, ona je uvek tu. A da to jasno ljudima i narodu da je ovo kolonijalna država, kolonijalni status i da jednostavno se postavljaju ljudi mimo bilo kakve volje naroda. Mislim da je pored toga većini nije jasno, ja to ne mogu da razumem. Pa ne znam, ni meni to nije, imati Vulina koji nema, ima neku stranku, niko ne zna ko je član, tako ova nema ni stranku, a tu ima moć. Imate Vuka Draškovića koji sve vreme, koji sada agituje protiv Rusa, žena mu sedi u ruskoj kompaniji i prima 8.000 evra mesečno i nikom ništa. I to su vam te sve. I sad vam pojavljaju se Vesna Pešić, Vuk Drašković, svi ti likovi zaboravljeni, ono kucamo na vrata zaboravljenih asova. A taj Vuk Drašković sve vreme u vlasti. Bio u vlasti za vreme bombardovanja sa Miloševićem. Njegova ekipa i SPO, ovi što su sada, se zovu NADA, su olešili grad Beograd kad su upravljali njim. Olešili. Tako da, ni desetine godine, ali to su ljudi sve zaborave. Sve zaborave Dražinu unuče i ekipa i Drzne, i sad su oni kao neka nada. Koja nada? Zašto? Za dalja lešenja Beograda i Srbije. O čemu mi pričamo? Ali kažem vam, čim nemate tu svest, nemate taj stav, nemate narod koji će to da ispravlja, da kaže, bre, neću to poniženje, ne može da bude ona premijer, ne možete radite to i to, mi ćemo tamo svi izginuli, dići ćemo se na noge, to što imamo, da li nemamo motke, imamo bar toliko glave i toliko razuma i pameti da nećemo dozvoliti da nas pravite majmunima, bar na ovaj način. Međutim, toga nema, ljudi su se odlučili za ćutanje i ja mislim da oni bukvalno se ponašaju kao sa testom i oni mese onako kako njima odgovara, a narod ćuti i smatra da je to u redu i čeka da dobije neku šansu, a ovi koji imaju malo svesti gledaju kako odavde što pre da pobegnu. I to je ono što je tragično i žalosno. Baš tako. Da li može taj proces Kubelivuka i celog jezivog suđenja, da li može to nešto da promeni, da li može taj neki glas istine da dopre do naroda ili će sve biti strogo zatvoreno unutar specijalnog suda i puštaće informacije samo one koje njima budu odgovarali. Drugi reči, da li oni imaju moć da nešto promene i da ugroze ovu vlast i ovu kamarilu? Pa nemaju, čim nemate reakciju javno, znači mi javnost nemamo. Znači, realno. Javnost se gradi, javnost se gaji. Znači, ako vam je stalo da ako ste demokratsko društvo, vi gajite javnost, onda vi proveravate u javnosti neke odluke i neke stvari, ne bi radili ovako kako radi. Znači, mi javnost ne postoji, zato se niko ne buni, nikome ne smeta što toga nema u mediji, niko ne postavlja pitanje zašto to ovako, šta su posljedice, hoće li neko iko ikada ovde za nešto odgovarati i čim nemate toga, odmah ljudi vide, oj haj, idemo dalje i nikom neće. Tako da i ovo, kao i mnogi drugi procesi, kao i mnoge druge afere, možda ćemo saznati kako je postradao Cvijan, možda ćemo saznati kako je postradao Oliver Ivanović, ali to neće doneti nikakvu promenu u ovom smislu. Znači, pogledajte, imate ove opozicione stranke koje su svaki dan pisale koje rušio Sava Malo, evo čovjek rekao. I? Ili ima reakcije? Znači, čovjek rekao, ja sam rušio Sava Malo zajedno sa Zvonkom Veselinović, koga sad niko ne spominje. I niko ne ode da pita, čekajte, jeste vi rušili, šta je ovo? Znači, on čovjek priznao da je on rušio. E zašto? Zato što ovoj vlasti ne odgovara, zato što je to bilo žrtava, zato što je to bilo štete, zato što je to težak kriminal u režiji države koji je urađen. I to niko sad ne spominje. Imate Beograd na vodi, nikom ništa, sve to opeglano i nikoga ne dotiče. Da li su rušili? Niko ne gura tu priču. Ne gura se kroz parlament, ne gura se kroz opozicijonu borbu, ne gura se kroz medije. Južna srpska pokrajina, da li to može biti prelomna tačka za ovaj narod ili prelomna tačka za ovu vlast kojom će ucenjivati njihovi kontrolori i direktori sa zapada i jedan od globalista? Pa jednom će nešto prelomiti, da li će to biti, da li će sankcije Rusije inicirati, da li će ova kriza, u jednom trenutku će se nešto sigurno dogoditi, nešto mora da prelomi, ali u svakom slučaju oni kako rade, oni rade na anesteziranju naroda i pogledajte sada, oni sada svakog dana stižu neke ponude za neke pare.
Znači da se to kao proda Kosovo za pare i onda imate javnost koja komentariše ovo po Twitteru, Facebooku, ovi kao javni, da je to super, da to treba uraditi i tako dalje. To nam je posljednja šansa, ako to ne uradimo, ne znam ja šta će. Pa čekajte, mi smo 5 vekova čekali, pa smo dočekali to Kosovo koje nije bilo. Mislim, hoću da kažem, pa se niko i tad je bilo pritisaka da se odrekne. Bilo je to da je sad staromodno, menjali su nam udžbenike. Znači, prolazili smo mi kroz te faze. Znači, vi, ja savjetujem da ljudi uzmu i da pročitaju dnevne beleške Milana Rakića, našeg pesnika koji je bio konzul u Prištini. Znači, čovjek očajan. Potpuno, znači, 908. sve je izgubljeno, Kosovo nikad, bila aneksija Bosne i Hercegovine, mi morali da ćutimo, Austro-Ugarska moćna, Srbi ubijeni, totalno u pojam, ovaj plače očajan iz Prištine da nikad neće dočekati. I za 5 godina Milan Rakić je bio prvi koji je ušao sa srpskom vojskom u Prištinu. Pa ste imate drugi obrde, imate 2011. gdje turski sultan na Kosovu, Albancima i Turcima, drži, bilo ih je, kaže, jedno 150.000 na Kosovu polju, na Gazimestanu, da im drži da će oni, to će biti večno njiho za godinu dana, nema ih. Mislim, hoću da kažem, okrene se to. E sad je samo pitanje da li vi to hoćete, na koji način hoćete i da li vi morate školujete ljude, da obrazujete ljude, da jačate svoju ekonomiju, svoju vojsku, sve svoje, i u jednom trenutku će se završiti, nijedna okupacija nije bila večna, pa neće biti ni američka. Znači, ni ta baza, ni ovo, sutra oni mogu da se nagode, mi ne znamo šta može da se okrene za ovo. Znači, sve te neke trgovine, sve te neki ad hoc potezi za nešto što, kako vam kažem, uopšte nije bitno, kaže, mi ne možemo da idemo, pa ne moramo da idemo, ali nećemo da damo. Ne moramo nikad više da odemo, ali ne možemo ni da dozvolimo da radite ovo. E, to je neka suština nekog odnosa. Znači, treća stvar je, pa imate popisano i da vidimo čije je to zemlja, ko je u katastru, ko se vodi od manastira, ljudi, firmi. Pa imamo mi pre nego što dođemo do bilo kakvog, nazovi tog, što je nego je priznavanja, pa pare za to, imamo mi prvo da vidimo šta je s našim parama. Šta je s našim ulaganjem? Znate, pa ste ljudi zaboravili, uzmite samo primjer Crne Gore. Pa ste, ljudi su ovde, kad je bio zemljotres, znači ljudi iz Srbije, zaposleni, svakog su izdvajali 0,18 milijone, 20 godina se slivali milijarde. Ili milijone i evra, dolara, čega god hoćete, kao pomoć Crnoj Gori. Je li to nekad neko registruo? To nekad neko štiklirao da kaže, čekajte ljudi, a to je radila samo Srbija. Bratska Srbija je smatrala tako poraže bratsku Crnu Goru i bratski narod koji tamo živi. Evo, nek neko uzme od ovih ekonomista, nek podvuče, nek sračuna koliko je to na mesečnom nivou bilo, pa na godišnjem, pa to puta 10 godina i ono što je davano, e pa onda da vidimo koje su to cifre. To su ozbiljne pare i ozbiljne cifre. I da vidimo šta je s tim. I da vidimo, da li je tako isto, imate ulaganja na Kosovo, ogromna, milionska, milioni davani za ove, za fakultete, za ovo, za ono, ajde da vidimo, gde su te pare, znači, pre nego što počnemo da se pogađamo oko bilo čega. A za ovo, ja mislim da je to prečišćeno, da to ozbiljni ljudi i ozbiljni narodi o takvim stvarima ne raspravljaju, možemo svemu razgovarati, ali o takvim nekim stvarima da vi kažete, ok, puj piki ne važi, aj zdravo Kosovo, ugasit ćemo Republiku Srpsku, Bosni, ovo ćemo, ovo, za čije babe zdravlje. Baš tako i sećam se još analiza pre 99. To sada više niko i ne govori o tome koliko zapravo vredi Južna Srpska pokrajina i resursi na njoj, da su to, ne znam, desetine hiljada, milijardi, samo rudni, možda i stotine hiljada, ne mogu više se setim, a oni pričaju o nekoj, licitiraju s nekim cenama o prodaji. Mislim, apropo ovoga što ste malo pre rekli, koliko je to besmislica zapravo. Tako je, pa baš tako. Baš tako i zato, ne znam, mislim, vidjet ćemo šta će, kažem, Vučić je došao na vlasti, izabran je, on je instaliran da sprovede to što je obećao vezano za Kosovo. Kolonijalni upravnik. Tako je. I sad, način na koji će on to izabrati i da li ćemo se to obiti o glavu, ja se nadam da hoće.
ovako još neka poruka za kraj za naše gledaoce, šta da očekujemo i kako da se odupremo svemu ovome? Pa moramo da se probudimo, moramo da se otreznimo, moramo da se pobunimo. Bez toga nema nam spasa. Moramo da se žrtvujemo. Znači, na nama je, moramo da rizikujemo. Jer drugačije ne vredi. Znači, ta letargija, ta anestezija, ta mirnoća kao da se ništa ne dešava, sve se oko vas ruši, je bolesna. Znači, mi moramo podhitno da ozdravimo, da se pobunimo, a svaka pobuna će doneti neku promenu. A bez tih promena mi ne možemo da živimo i opstanemo na ovim prostorima više. Koliko to sve zavisi od uspeha Ruske Federacije? Pa, da li je to povezano sa našom budućnošću i pa ne, sa našim statusom? Pa ne znam, možda da ima uticaj, ali ovo sve ono što je povezano, mi moramo da uzmemo sudbinu u svoje ruke. I naša budućnost zavisi od naroda koji ovde živi. Iako mi to sami ne znamo da rešimo, niko nam drugi neće pomoći, ni Marsovci, ni Rusi, ni Amerikanci, ni Evropljani, niko živi. Da li očekujete da će Putin ostati na čelu Ruske Federacije? Hoće, mislim, oni, kako vam kažem, oni to kontrolišu, to je strogo kontrolisana zemlja, to je autoritarni sistem i tu nema mrdanja. Drugo, takvi sistemi u ratovima samo jačaju. Mislim, unutrašnje, a ovako vidjet ćemo, tako da teško da će to bilo šta moći tu da se menja na tom, ili ja bar ne očekujem. Ovako, mislim da smo sve zaokružili vezano za Jasne. I spoljnu situaciju, i unutrašnju, i ovu našu jadnu vlast, kakva je, takva je. Hvala puno na vašem vremenu, gospodine Škoro. Hvala vama što ste me zvali. Nema na čemu i drugi put. Pozdravit ćemo naše gledalce. Pa do sledećeg viđenja. Hvala još jednom. Svako dobro. Svako dobro i vašim gledalcima i vama. Prijatno.